FM i svakog petka od 4 do 6 antidepresiv. Ljudi, čuli ste, ne znamo da pevamo, ali što volimo, to mira nema. Hoćemo da krenemo lagano. EPP ekipa, kako ste nas jednom nazvali, NS Poša i Pap sa vama. Poša, dobar dan, da krenemo tebe. Ćao, ćao. Kako si mi lepa danas. O, hvala. Poša, razlog zašto je meni žao što mi nismo televizija, majke mi. Ali ne znači da nećemo biti uskoro. Tako je, nikad se ne zna. Ne pitajte kako znam. Manje lepa strana ove emisije tu i Pap, gde si, Pape? Pap je razlog što nam je drago što nismo tako televizija. Tako je, zašto ostajemo radio, tako je. Zdravo ljudi, bre, kako ste, ste dobro? E, a kad smo kod onoga zašto zaista nikad ne bi trebalo da postanemo televizije, tu sam i ja, moj ime je Enes i želim vam dobar dan i dobrodošlicu u ovo popodnevne druženje svakog petka 4 do 6 antidepresije. A zovemo se EPP, a nikad gori EPP sebi ne radiš. Yes. O, ljudi, oni su toliko slatki i divni, i divni momci, sve Poša. Moje drugarice se lože na vas, a ti kao, oh, nismo dovoljno lepi, daj bre. Sve drugarice se lože na nas. Da, da. Sad si našla to da nam kažeš. Sad je jedna antidepresivna informacija. Čekala sam pravi moment. Jeste, hvala ti, pozdrav i poljubi nam drugarice puno. Ljudi, danas je 23. april. U svetu poznat kao Svetski dan knjige. Da. I to je strašno što će sada većina ljudi da prokomentariš, a koga to zanima. Da. Pa malo bi trebalo da nas zanima, ljudi, neka kultura bi trebalo valjda da postoji. Tako je, da. Da li se slažete sa time? Slažemo se. Jeste, ali novija vremena, onako ranije smo morali da čitamo lektire i ostalo, a sada sve imaš na internetu i da ti prepričaju i ostalo, i filmove imaš na osnovu raznih knjiga i onda ti je malo lakše i lepše da odlaš nego da pročitaš knjigu. Tako je nekako vreme da više ljudi lizne prst da otvori keso u marketu nego da okrene list za knjige. Bravo, da. Da, super to što ti pomenuo i za net. Da, na netu sada imaš sve te elektronske verzije knjiga i to je sad moderno i to je okej. Okay. Ne znam, primetili si sigurno kad ste bili na moru, to stranci najčešće imaju i oni kupuju, ja ne znam kako se to zove, pomozite mi ako znate. To je kao tablet, ali je malo. Aha, manji tablet. Pad. Moguće da je da. Pad, da. I šta ima u padu? U padu ima, ima svašta šta ti staviš. Ko šta stavlja u padu, to je sada onako individualna stvar, ali ti to možda da. Može dosta da stane u padu. Pa može, zavisi koliko ti je kapacitet. U principu, ti to imaš mogućnost da downloaduješ elektronske verzije knjiga. I onda te on pita gde ćete da sačuvate, može u padu. Tako je, može dosta sa time, hvala vam. Ali kao, eto, čitamo bar knjige na plaži, makar i u elektronskoj formi. Vodite računa, ljudi, stvarno, valjalo bi da postanemo malo kulturniji od toga što jesmo. Ali kad si kod knjige i plaža, nemojte da mi kažete da niste naleteli na plaži na jednog čoveka ili ženu koja drži obrnutu knjigu, čisto da drži. Čisto da se fotka. Jest. Da. I tako čovjek gde on zna šta radi, slika se za Instagram. Yes. Jasno. Kakva je kultura Srba generalno? Jel smo kulturni kao narod? Pa kada odemo negde drugo i u neku drugu zemlju i vidimo da tamo postoje neka pravila, svi smo kulturni, viš ti kakva je ova zemlja, čovječe, 200 evra ovde platiš kad pljuneš na ulicu, ali kada se vratimo kući, pa najnekulturni, pogledaj ti koliko ima smeća oko kante, a kolicno u kante. Znaš kako je tamo uređeno, tamo kad pljuneš platiš kao, pum, majke. Znaš kako su to uredili? Jeste, da. I strašno. Ali stvarno, ja sam bio sa jednom ekipom, bili smo na Palma de Majorci jednom na moru. O, široko. Kad ćeš nas da vodiš. Tad je još bila jeftina Palma de Majorka, sad definitivno više nije. Niko nije bacio papirić, opušak, ništa. Kako smo se vratili u Srbiju? Na aerodromu, znači ono, izlaziš ono avion, sve, bla, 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 izlaziš napolje, prva cigara koju smo zapalili, svi smo bacili na pod. Mi je već strašno. U avionu bacamo kroz prozor. Ne možemo dočekati. Nismo baš kulturni. Tako je. Šta je to što vas nervira kada je nekultura u pitanju? Od ovog trenutka 011-3087-646 i evo neko već čeka da se uključi. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je sa nama? Darko Tanasijević, kritila ko? Darko Tanasijević, kolega! Pozdrav! Pa gde si, bre, koleza? Pa gde ste, ekipa? Pazi, ne znam o čemu pričate, ne znam šta vam je današnja tema.
slučajno sam vas nahvatao, sad evo vraćam se iz teretane, inače ukoliko vas to interesuje, ali znam da ne. Jako, jako. Baš smo se pitali da li je Darko danas išao u teretanu. Da. Da. Znam da se pitalo, je to prva misao bila, Jusuf. Da. I sam čuo da ste, na programu, samo sam želao da vas pozovem i da vam iskažem ogromnu ljubav. Jaj, uzvraćamo. Hvala, naravno. E, ali ti Darko, možeš odlično se nadovežeš na ovu temu, za ove koji ne znaju, Darko vodi reality. Jeste, voditelj jednog reality šova, tako je. I kakva je tamo kultura, to jest nekultura, i šta si sve tamo vidio, eto, to bi mogao da nam kažeš. Ja samo moram da se nadovežem, pošto nekako taj reality Kobare ćemo zadrugu vodiš. Naravno. I prosto to jeste stvarno najgledanija stvar u Srbiji, ma šta god niko misli o tome, ali nekako zašto uvek to vezuju za nekulturu? U kakvo pitanje, jel da? Pa na neki način to je stereotip koji vlada, mislim. I nisu svi tamo nekulturni, ne ponašaju se svi na isti način. Da. I nije samo nekultura što se tamo može videti, ali eto, smatram da možda te neke, uslovno rečeno, nekulturne stvari izazivaju najveću pažnju gledalaca i možda najveći odjek u javnosti imaju. Pa zato to jeste ostane onako kao... Ali Darija, znaš šta je simptomatično? Znaš šta izaziva najveće reakcije? To je ono gde se ljudi poistovete. Da. Nisu tamo stavljeni neki izolovani slučajevi koji u Srbiji ne postoje, pa kao tako gledajte. Je, ne, to, i to je slika Srbije, zar ne? Jeste. To je slika Srbije u malom, oni tamo žive realan život. Koliko god to nekom delovalo da to jeste show, mislim, okej, okay, to jeste show program, reality show program, ali... Često me sreću neke bake na pijaci, u prodavnici, mladi ljudi, stari, obrazovani, neobrazovani i tako dalje. Dakle, razno razni. Dobro. I pitam me, pa vi njima kažete uradite ovo ili ono, pa vi njima, je to sad stvarno spontano ili ste im vi rekli? Ja kažem, gospođo, niko me ne može da kako bih vam rekao, da kaže tako je, da. Što, tako što ne želi. Gospođo, ja idem u teretanu, nemam ja vremena za to. Eto, prva i osnovna, zapravo jedina stvar koja se kaže učesnicima koji dolaze na kasnije za zadrugu jeste, budite ono što vi jeste. Da, i oni na kraju zaista i budu ono što jesu i to je tačno. I mi sa tim nemamo ništa. Tako je. Mi samo pratimo kako se odvijaju ti njihovi međuljudski odnosi, to emitujemo, to komentarišemo, tome pričamo. Tako je, tako je. Dare, hvala ti mnogo što si se javio, pozdravljam na našu drugaricu Dušicu. Hoću, naravno, i eto, još jednom da vam kažem da vas obožavam i eto da vas slušam stalno i redovno. Evo, papi, ja te pozdravljamo, a Poša ti šalje i poljubac. Da. Ja sam mislila da kažem, a Poša ne, kao. Ne, pozdravljamo te puno i uzvraćamo ljubav. E, hvala, Dare. Vidimo se, čao. E, a šta je za vas nekultura, šta je za vas nekultura u Srba? 011-3087-646. Najme na još jednog, pa da idemo na jednu pesmu, ovo je po papovom izboru. Halo? Halo, jesmo u programu. U programu Hitepe radija Antidepresivo ovde. Veliki pozdrav Žile Farkaždin. Gde se bre Žile, kako je u Farkaždinu? Pa, Farkastično. Prijatno, onako, romantika neka. Dobro, Farkaždin, vi ste Vojvodina, je li tako? To čujem po naglasku. Tako je, srednji Banat, okolina Zrenjanina na pola puta. E, je li istina ono što kažu da je predrasuda, to je da su svi Vojvođani onako fini i kulturni? Pa ne znam, to vi morate da prosudite, ne mogu ja. Jel pljuješ na ulici? Kako? Jel pljuješ na ulici? Bože, sačuvaj. Jel čačkaš nos? Bože, sačuvaj. Jel podriguješ u društvu? Pa jedino... Ako pijem gazirani sok. Da, to je onda stvarno fiziološka potreba, slažem se, da. A šta je za tebe Žilene kultura? Pa, ne znam, malo mi je bilo neprijatno, neki dan sam bio na pijaci, tu tražio nešto, evo tako to, svašta nešto, guđurija, ključeve i tako to. Sticam okolnosti, zalepio sam se za tri knjige. Dobro. Doživio i Toma Sojera, Pop Čira i Pop Spira od Sremca i Zona Zampira. I treći dnes, super. I zaboravio sam i za ključeve, za sve. I ja se moram da uzem te tri knjige. Bravo, super. Eto, ja ne znam što ljudi toliko forsiraju taj televizor, te reality i to.
Nema tu života, nema tu priče, nema tu ljubavi, nema tu ništa. Dobro, dobro, eto ti se okrenuo knjigama, Žile, hvala ti mnogo što si se javio. E, kad smo već kod knjige, naši prijatelji iz Vulkana su nam se javili i baš rekli da postoji veliki popust na sajtu Vulkan izdavaštva, 20-30% na sva njihova izdanja, baš povodom Svetskog dana knjige. Lepo. Da, odete danas na njihov sajt vulkan.rs i imate 30% popusta na već postojeći popust. A meni je to inače omiljeni poklon. Najviše volim kad od nekog dobijem, dobra, ajde, cveće, ali i knjigu sa posvetom. Bravo, znaš, baš mi je lepo, bravo, kad neko kao nešto namenski, ovo bi moglo nju da interesuje, pa ti napiše, bravo, neku lepu posvetu, baš evo, lepo. Svi koji hoće da smuvaju pošu, dakle neka idu na sajt eto Vulkana, neka iskoristite ovaj popust, dobijete knjige na kućnu adresu, mi ćemo to svakako iskoristiti, zašto da ne. Da. A sada jedna onako pesmica koja je potpuno onako pozitivna, od pozitivnih ljudi za pozitivne ljude. Fali nam ta reka, malo, yes, da se zagledamo i sunce. Ja vidim ovu melodiju. A? Ne. Ja, ja ću da pecam. Na što vas podsjeća? Pa, meni je to pesma nekako baš za prijatelje, ne znam. Yes. Asocijale, i meni, tako, i na meni, prijatelje. Majke, da, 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 da. No, oćemo, ovo je naša himnica. Tako je, tako je, da. Tap 011 i pesma reka za sam početak našeg druženja. Slušate Antidepresi sve do 6. Poša, Pap i Ene sa vama. Želimo vam dobar dan. Dobar dan. Kakva pozitiva u samo 3,5 minuta. Volim kad puštamo ovako neke dobre stvari. Ej, sledeća pesma koju ćemo pustiti je baš onako za džusku i pozitivna. Da, sve je tako neki pozitivan vibe danas. Petak je, sunčano je. Jest. Ide vikend, a mi još 2 sata tu. Ih, gde Milina, ćeš kvalitetni? Yes. Milina, dobro, rekli smo, danas je Svetski dan knjige. Pape, zbog toga pričamo o čemu? Pričamo o kulturi i nekulturi u nas Srba. Dakle, šta je to, konstantno radimo, nekulturno je, a čega se to baš ne pridržavamo, a kulturno je. I ostalo da vidimo kakvi smo u stvari. Tako je, šta je to, kakva je to nekultura u Srba? Poša, od tebe ću kasnije da vola bi da dobijem samo definiciju. Šta je to, to neko nekulturno ponašanje muškaraca u odnosu prema ženama. Jel umemo da budemo ono poprilično nekulturni kad prilazimo, kad muvamo? Razmisli, nemoj sada. 011-3087-646, pa onda dame, javite se i vi. Javite se i vi da pomognete Poši. Halo, ko je? Pomognete Halo, Poši. Dobar dan. De, evo jedna dama. Poša, preuzmi. Evo, vas dve se ispričajte. Ćao, ko je sa nama? Ovde Sandy iz Grodske. Kako? Sandy. Čula si o čemu pričamo danas. Kaži mi, šta je to za tebe nekultura? Prvo, kada muškarac razgovara sa ženom, pinjio ju u grudi. Da. Mislim, hello, oči su gore. Odmah da te prekinem, Sandy, odmah stani, stop. Čekaj da te pitam, izbacili ste grudi napolje i kao, a gledaj me u oči, pa što te ne gledam u kolena? Izvini, ne izbacujem grudi, ne izbacujem tvoje grudi, ali konstantno me gledaju. Ja sam ubeđen, kada bi se mi muškarci skinuli dole tokom razgovora, da bi one gledale to. Jeste. Mislim, to možda bi se ih smejale, sad ne znamo baš. Ali bi gledale. Jeste, Sandy, ali da ti kažem nešto, da imaš ogromne oči, ja bi ti gledao u oči. Jer nekako iskaču, razumeš? A viš da ti je smešno, lepo ti je, Sandy. Ja, Sandy. I ono što je jako nekulturno, komentarisati kako koja žena izgleda, prvo nebitno je, to je majka priroda. Dobro, tako je. Tako smo napravljene, neke imaju veće grudi, neke manje, ali stvarno, i recimo da, neprijatno je štipati devojku dok čeka autobus. Štipati? Neprijatno je štipati devojku dok čeka autobus. Ko ti je to radio, crna Sandy? E pa sad. Čekam si autobusa. Čekam se. Kad smo se ti i ja sreli na autobuskoj stanici? Pa dobro, lepo, pošao. Iako nekulturno bacati đubre po ulici. Slažem se, da. Bravo. Ali da se vratimo na ove muško-ženske, Sandy. Mene nekad tako nerviralo što muškarci u mojoj okolini vole da ističu izgled, pa komentarišu u programu, jao, Poša, šta si obukla, jao, jao, ono. Ja sam uvijek govorila, ma daj, neću da me ljudi znaju po tome, a onda sam skapirala jednu čuvenu rečenicu, i kokuška ima mozak, ali je znaju po batacima. I po jaju. Tako da, Sandy, pa šta, nek nam upute nekad koji kompliment. Kompliment može, da, ali znaš kako kažu, i gola da se skineš ako si lepa, ti si lepa. Yes, da, kažu kad smo najlepši. Gola žene uvek u pravu. Yes, da, tačno. Kažu da je lepota iznutra, ali mi vas još nismo iznutra istražili. Yes. Prvo kada se poznamo, moramo vidimo spolje. Ne zameri papu, on je naučnik, on voli to da istražuje, onako. Ajde sad, Sandy i Poša, da budete iskrene sad, je važi. Ali da, stvarno iskreno da mi odgovorite. Zamerila si, rekla si, ja poštujem, nekulturno je to što mi komentarišemo vaš izgled. Iskreno, jel ne radite vi to isto?
Šta? Ja samo komentarišem zašto muškarci čupaju obrve, jer to je neprijatno. A čekaj, a ti sa drugaricama ne sediš i ne komentariš, vidi go ovaj frajer, kako bi mu ja ovo, kako bi ono, ne, a? Ne, brate, ja imam muške drugarice, ne imam ženske. Muški drugari? Aha. Šta god to znači, ja nisam baš siguran da sam razumeo, ali dobro, poštujem, hvala Sandy. Ništa, pozdrav. Ajde, živi, čao, čao, dobro, ništa. Ajde da vidimo šta je za vas nekultura u Srba. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo, čao, Đorđe iz Subotice. Ćao, Đorđe iz Subotice, ovdje Pap, Enes i Boša. Pričamo o kulturi i nekulturi, kakav ti imaš primjer za nas? Puno prvi sam dovežena gospođe i gospodicu prije mene što je bila. Slažem se sa njom totalno ono što ona kaže za što muškarci rade, što pretjeruju prema ženama. Mm-hmm. To što komentarišu i to sve, to se jako kod nas Subotice, to jako ima sad tih, što bi rekli, frajera koji idu po ulici i komentarišu nakon naglas, uvidi ovu malu i tako deru se i nekako klošari. Da. Dobro, to ja sam onako, to meni kao muškarcu dođem nekad sramota što sam muškarac pored takvih ljudi. Uh-huh. Naprimjer, ima isto to nekultura ta što kod nas je dosta česta, pošto sam poljoprivrednik i dosta idemo tu po njivama i sve, i onda dobro, tako iznesu ljudi smeći, iznesu šut, crkotine, tako bravo, iznose. Bravo. Gdje god ima nemalo zelenila, tamo on iznese, tamo mora smeće da ostavi. Samo bravo, prlja, znači, a što još gore, ima njivu pored naselja, odmah pored naselja. Čekaj, iznesu smeći, iznesu crkotinu. Dakle, iznesu crkotinu. Da. Kao skupe su sahrane jako, pa tako da. Jest. A i deda onako ima 105 godina, dobro mu i na njivi. Prošeto ga malo. Prave od njive deponiju, bukvalno. Užas. Ne, to je stvarno strašno i apsolutno slažem, to je jedna velika, pre svega, nekultura. Jest. Ima kao ono, prijavi deponiju. Mi imamo tu u Subotici jednu veliku, ogromnu deponiju, koja je divlja deponija, što je bila neka ciljana. I tamo ljudi uporno vuku smeće, tamo uporno krevete, ne krevete, sve nose tamo, šut, jeste, to je nekultura, ali bravo. To niko ne sklanja. E, hvala mnogo što si nam skrenuo pažnju na taj primjer. Jeste nekultura, hvala ti. Ako sediš nečega, javi nam 011-3087-646, veliki pozdrav. Poša, izvoli. A da li je vama nekultura kada ljudi kasne? E, jeste. Pošto meni jeste, da. U redu mi je nekad ono, desi se, viša sila, zakasniš, ali mi je okej, onda kažeš, ej, da znaš, kasniću 15-20 minuta, snađi se, prošeti šta god. Ali ima onih ljudi koji konstantno kasne i uopšte ih nije briga za to. Da. I ono kao, evo me stižem, bre, znaš ono, šta ti je? Šta me zoveš 60. put? Meni je to stvarno nekulturno i to mi je nepoštovanje tuđeg vremena. Jeste. Ono kao sam ti rekao, dolazim za 15 minuta, šta me zoveš na svaka pola sata? Da, i pola sata, tako to je. To da, je to. Jasno, jasno, da. Poša mi se iznervirala, pošto je ovo tema koju nju stvarno uznemirava. 011-3087-646. Halo? Nešto ima druga linija, halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, ko je to? Dimitrije na vezi. Dimitrije, Poša, Papi i Enes ovde, kaži ti nama šta je za tebe nekultura u Srba. Pa evo, sad sam slušao šta su prethodni slušalci sve navodili, tako da, ali ja mislim da najveća nekultura u nas Srba u saobraćaju. Bravo! E, tačno. To je skandal, to je skandal. Znači kako se vozi, kako... opšte nekultura. Kako se parkira? I kako se parkira? Bravo. Gdje se parkira, kako pritiče, kako vozi, znači to je... Bravo. Slažete sa mnom, izvini što te prekidam, slažete sa mnom da bi trebalo da oni vozači koji zauzmu dva parking mesta da treba da se uvede pravilo da se ove parking servise ih odnese? Da. Majke mi, mene to toliko nervira. Da. Pa dobro, da, može i tako. Ja mislim da je nekultura najveća u saobraćaju ono kad baci pikavac kroz prozor i kad mi se zaleti ono na haubu pikavac. Yes. Da. Yes. Ili pljune. Ili pljune kroz prozor. Ne, stvarno, u saobraćaju najveća nekultura. Evo, bravo. Jest, jest. Volanom. Čega se nagledao, to je... Verujem. Znači, hvala ti mnogo što si nam skrenuo pažnju na ovo. E, je li vreme da se malo odmorimo uz jednu lepu muzikicu? Da. Ko će šta da si nam spremio? Ko će da nam dobro digne raspoloženje, ako ne Nataša Bekvala? Da, Nataša diže. Za sve pare. Da, Bože me sačuvaj, da. Imala je nekada baš onako latino ritmove u svojim pesmama, koji su toliko veseli i slatki da nekako baš idu uz ovaj petak. Jeste, evo stigla nam jedna poruka baš vezano za ovu pesmu, kaže:
Ovu pesmu posvećujem svim svojim bivšim frajerima koji sada imaju nove ribe. Pozdrav Irena Poša. Ja, pa što čitaš te anonimne poruke? Nataša Bekvalac, i bolja sam od nje. Bolja Nataša, bukvalno ne znam u kojoj ribi pričaš, ali jesi bolja. Samo ako ne priča o našoj Poši, onda je sve okej. Okej, hvala Nataši. Vreme je da pređemo malo da prelistavamo društvene mreže. Jel može ekipa? Može. Da, može, ajmo na Twittergram. Antidepresiv. Twittergram. E, pape, ajde da objasniš ljudima šta je zapravo Twittergram. Pa, Twittergram je rubrika u kojoj mi malo pretražimo društvene mreže da vidimo šta se to lajkuje i šeruje. Nađemo po neki status i malo ga iskomentarišemo, šta je to aktualno i to je to. Tako je, da. Zapravo i Poša, i Pap, i Enes, dakle, spremimo po jedan tweet onako koji je na nas ostavio najveći utisak. Šta nas je nasmejalo? Tako je. Da, možemo tako da kažemo. Poša, ćeš da kreniš ti? Hoću, mene nasmejao screenshot sa stranice ispovesti, gde jedan lik napisao ispovest, pročitaću vam i ispovest i komentar ispod. Ajde, ajde. Kaže ovako, prebacujem kanale komši kroz prozor uvek kada gleda TV. Grize me savest, ali ne mogu da prestanem, suviše zabavno. A ispod komentar... 3 puta sam televizor nosio u servis, 2 daljinca sam promenio, mačku uspavao, vidovita Džemila mi razmađijavala stan, sram te bilo. Zavisite koji je to trip, ono kao non stop se menjaju kanali, ono komšija preko puta. Kaka, da, dobra isto, je fora. Gle, to bi radili svi. Ajde, zla, sam ali kvalitetna. Jeste. Ja imam 3 tvita i ne mogu da se odlučim, a sva 3 su kao da opisuju moj život. Aha, dobro. Da, jel mogu sad jedan pa će papa, ću ja još 2? Može. Kaže ovako, kaže za, ovo je jedan, Helen je jedna napisala, kaže za probleme drugih ja sam Albert Einstein, a za svoje probleme sam Gagi Đogan. Ajmo tvoje nešto. E, pa ja sam se vratio malo u srednju školu, našao sam status, kaže u srednjoj školi ništa nisam učio, ali sam zato po 3 meseca unapred računao prosjek i koja mi ocena pali za isto. Da, stavim, a ovdje ću 5, a ovdje ću 3, a ovdje ću 4. A ništa ne učiš, ako samo gledaš. Jeste. I onako vrlo realno na računu, na primjer, ovdje imam 3, 4, ma bit će to 5. Da. Biće 5. To će mi sredi, da će mi. Jeste. E, imam jedan tweet, papi, koji me zapravo podsjeća na tebe. Ajde. Kaže ovako, moj program treniranja: ponedeljak grudi, biceps, sreda noge, leđa, petak odmor, pa za godinu i po dana opet. To sam ja. Jeste. I mogu još jedan, molim vas. E, i ovo je moj život u jednom tweetu. Kaže, ljudi se zaljubljuju, pate, razvode, ponovo se zaljubljuju, a ja evo od jutra smažem 6. palačinku. Od mene toliko. Danas smo emotivni jako. Jesmo. Jel može jedna stara pesma? Uvek. Jedan stari domaći hit koji je onako baš emotivan. Ajde. Funky G, može? Ja, Funky G. Ajmo. Bežim iz grada, fenomenalna pesma za početak vikenda. Pošle, ti bežiš iz grada odmah posle antidepresive, je li tako? Ne baš na more, ali na Zlatibore. Ideš na Zlatibore. Malo ekskluzivnije varijante nego inostranci. Ja, šta, momci koji hoćete Pošu, izvolite na Zlatibor, ona je tamo ovog vikenda. Ovu pesmu Bežimo iz grada smo pustili za sve lopove trenutno u kolima. Jasno. E, okej, okay, dobro, dok vi sad smišljate kako da se transportujete do Zlatibora da muvate Pošu, mi ćemo nastaviti da pričamo o današnjem svetskom danu knjiga, je li tako, 23. april, i onda smo mi nekako povodom toga odlučili da pričamo malo o kulturi i nekulturi u Srba. Najde samo na trenutak da bacimo pogled na Viber, možete i tamo da nam pišete 069-308-7646, kaže jedan Đole, najbolji ste, a Poša ima savršen glas. O, hvala Đole. Tako je, pozdrav za Denisa koji nam broji emisije, on to radi na TD radiju i ovde na Hit FM radiju, kaže danas vam je 12. emisija. Podelio se nam. Nedeljko, kaže, nekultura u nas Srba je pitati za visinu plate. A koliko vas plaćaju? Tačno. To je upravo, Nedeljko. Da. Ovo je toliko nekulturno. Da. Kompleto, dakle ti prava da mi pitaš koliko mi je plata? Da. To je bukvalno kao ide mi otvori novčanik da vidim koliko imaš para. Ne, to je stvarno sramota da kažeš koliko ti je plata. To što je sramota da kažeš, to je drugo. Da, ali to je druga tema. Kao i ono što sam 1000 puta rekao u svim mogućim antidepresivima i ponovit ću još 5000 puta. Ljudi, prestanite da pitate mlade bračne parove, jel radite na bebi? Da li vi shvatate da vi njih pitate, ej, jel se vodite ljubav? Jel se vodite ljubav, da. Znaš, kao nekulturno, a oni još koji kao, pa da, kao, pa da, vodimo, znate, ja vašu ćerku redovno. I onda mi kaže, stvarno. I kao zagrli ga, kao. Da. Mislim, ljudi, malo je heavy priča, mislim, složit ćete se.
čovjek mnogo dugo čeka na vezi. 011-3087-646. Ko čeka da nam ispriča šta je za njega kultura i nekultura u Srba? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Tako bio legendom, ja sam čovječe. Pozdrav. Pozdrav. Ovaj, ja se izvinjam, samo moment. Ajde, ajde, ćemo vidjeti. Nema veze, zavedla je pravi čovjek. Izvinite što vas prekidamo. Izvinite što smo vas umešali u razgovor. Vi kad budete imali vremena, posvetite nam se. Hvala vam, hvala. Ali što varamo neke stare šporete i crkote, imamo dva šlepera. Evo, a ne. Ovo je apropo priča od malo prvi čovjek što je pričao da izbacuju šut i crkotine po njivama. Nemojte to raditi. Ima 16 vagona, nema 16 vagona crkotine. Neću mi da pitamo dakle vam to. Dobro, šta je za vas nekultura? Pa kako vas bola, nije sramota, sad vremena vas čekamo, čoveče, Bože, nas uključite. Sramota, čoveče. Jeste to nekultura. Svi iz Užica. Pa šalimo se malo, naravno. Evo, sad će ovo ispričati dvoj kolega šta je nekultura. Ajde, ajde. Kak, ma kakvi to, ja ulazim u kupatilo, tamo ušao svuku, ocetkinu se. Tamo počeo brije noge, ono počelo leto, suknjice i to. Ja meni žena na vrata, šta radiš, što otimaš mi brijat? Jeste, užas. Ne, slažem se, jako ružno je kad, kraže, kad kradeš ženi brijač da briješ noge. Yes. Momci! Momci, ne, nekulturno je i kada, kada devojka ulazi, ja mi se depiliramo, momci. Jeste, stvarno, je stvarno baš je, ba, i daj, nekulturno je kad pap devojci krade uloške, to je stvarno, baš je. Tebra, kupi svoje neko. Da, znam, ti znam. Ti si kao oni klinci u srednjoj školi, kao Kobajagi puši, a samo uzima tuđi cigare. Jeste, ono, ono samo oni noćne koristi i to meni smeta. Tako je, ti Kobajagi dobijaš, a samo koristiš njene uloške, ajde molim te. 011-3087-646, halo, Poša, prestani se smeš na mute, radiš na radiju. Pravim facu s groša. Halo. Halo, ko je? Zoran je ovdje. Zorane, Poša, Papi i Enes ovde, ajde da čujemo tebe, šta je za tebe nekultura? E, mnogo vas je teško dobiti kada je Poša u studiju, to je čudo. Jesi primetio i ti? Pa da, bok ti, jao, ej, čudo. Pa ne, slažem se s onom jednom, što je zvalo onom nekom kolegičom tamo, što je rekla ono za grudi, to da muškarci gledaju grudi, to je tačno. Ali što pap kaže, znaš ono, kad je dekolte na izvolte, ono je malo teško. To sam ja rekao. Ali imam jednu drugu stvar, to je... Enes je to rekao. Ne, sve dobro. Ma nije bitno, šalim se. I? Dobro, ali ono stajanje u redu, znaš, i ono guranje, znaš, ako je negdje red, nema tu reda, znaš, mislim, svi treba da se ono guraju, da se prvi, da ovo, da ono. Tako je, tako je, bravo, majstore, bravo, bravo, bravo. Ali i saobraćaja, to je isto katastrofa, što je svijet. Jeste, ali to za red, to za red si dobro rekao, Poša. E, a kada smo kod tog reda i prodavnica, da li vas nervira, recimo, da. Zoran, evo i tebe pitam, kad uđete u neku prodavnicu, onako fino kaže da dobar dan, a prodavačica ono, sin, ništa, šuti kao. Da, bukvalno te iskulira, da. Da, ili ako ništa ne kupiš, ti kao doviđenja, ona... Čuti, mislim, ono... E, ajde, pape. Red, kada već pominjemo red, to je najluđe u domu zdravlja. Znaš, kad neko uđe preko reda, jer poznaje doktora... Samo da pitam, izvinite, samo da pitam. Da. Ti pogledi ljudi koji čekaju tu 20 sati. Jest. To je nešto najgore. U paklu mislim da tako izgleda, ono, dođeš u paklu, oni svi te tako gledaju. To je taj pogled, ali da, to su ti, samo da pitam i ostanu 20 minuta. E, hvala ti mnogo što si nam skrenuo pažnju na ovo. Hvala, čujemo se 011-3087-646. Halo? Halo. Halo, ko je? Dobar dan, Dušan, kod telefona. Poštovanje, Dušane, Poša, Papi i Enes ovde. Ajde da te čujemo, šta je za tebe nekultura? Kada neko te nazove i jede dok priča s tobom. Jest. Da. Bravo. Pa i mljanska. Znači, to mi je ono na prvo mesto. Da. Ili kada te neko zove i kao, e, pa jedem, a on, nema veze, slušaj. Da, kao nastaje priča, pusti me. Da. Evo, sad će brzo završiti. Pola sata kasnije i dalje se mljatka od slušalicom. Jeste. Kad treba zvati ljude, pošto znam da ovaj, po bon tonu ili ostalo, vikend ne bi trebalo uopšte zvati ljude, jer u vreme ručka... To nema veze sa vikendom. Prvo, ne možda znaš šta ta osoba radi. Ako ti nije hitno, ja lično, prvo pošaljem poruku, si u gužvi, trebaš mi nominu, pet, nije bitno. Da, mislim da bi to bilo potpuno okej. Hvala ti mnogo, druže. Pozdrav. Ajde, uživaj, čao. Hoćemo na kratku pauzu.
Opa, ok, hoćemo na kratku pauzu. Hoćemo. E, imamo jednu pesmu, danas smo odlučili puštamo malo starije hitove. Da, starije, ali onako koji izazivaju neku emociju. Tako lagani je. Ritmovi, prijatni ritmovi da vam ovaj vikend počne lepo. Tako je. Pap, Enes i Boša sa vama sve do šest, nastavljamo da pričamo posle malo muzike. Tako je, da, ovu pesmu znam da znate i znam da volite. Ok. Minjeni deo pesme, ajde ručkajmo. Ko čemu Enes ohrani, a imam telo da to i dokažem. Tako je, ok, slušali smo Flamingo se, nastavljamo dalje. Vreme je za, bil vreme onako da... Da budemo mudri. Da budemo pametni, a? Da. Ajmo ovako, znam da ovo volite, slušajte sada. Antidepresivne mudrosti. E, Poša, šta su antidepresivne mudrosti? Pa ovako, većinu emisije mi jedemo duhove pa smo duhoviti. Jeste. A sada smo mudri. Da. Dakle, šta smo jeli kad smo mudri? Pa ne znam. Pa šta si ti jeo pa si mudar? Ja neki keks ovdje sam. Ja sam Luka, ja sam se najao Luka. Ja si mudar. Ja nikad nisam rekao sam mudar, ja sam duduk. Okej, okej. Poša, dakle ovo su neke naše... Da, neke pametne rečenice, savjeti koje vam mogu koristiti, a sigurno ne. Sigurno ne, da. A možemo i neka pitanja reći? Što da ne? Zato što ja imam jedno pitanje koje je stvarno jako, jako glupo, ali zapravo te tera da onako duboko se zamisliš. Dobro. Ma da. Sve, saveti, citati, poslovice, pitanja, sve može. Može. Da. Ali mogu ja da krenem da, danas? Da, možeš. Znate da je svemir stvorio veliki prasak. Da. Jeste nekad razmišljali o tome, a šta je stvorilo veliki prasak? To je tačno. Šta je stariji, veliki prasak ili jeste, zemlja? Ali to ti je ono pitanje, ko je učio prve učitelje? Da. Zamisli? Da. Neko nešto morao da nauči, ili tako? Zintrigirana sam. E, vidiš, e, okej. Okay. Eto sad razmišljajte šta sam ja jeo, pa sam ovoliko mudar. Evo, pap se stvarno zamislio. Pa naš kako, veliki prasak je... Nešto je moralo njega da napravi. Pa jeste, a on je navodno napravio dođe, sve. To mu dođe kao, da li ja nek... Da, ništa je ne isprošću glupo, ajde. Noćiš sigurno, nema sigurno, sigurno. Poša, ali možemo na tvoju mudrost? Možemo. Moja mudrost glasi ovako. Čuvajte se ljudi koji ne piju, ne puše, ne jedu slatko, slano, prženo. Kad su u stanju sebe toliko da maltretiraju, zamislite šta bi tek vama radio. Bravo. Kakvi su to ljudi? Masokisti. Majke mi, ovo je aplauz. Čovek koji je spreman toliko sebe da muči, pa stvarno zamisli šta bi tebe. Tačno. Onaj koji uzme jednu kockicu od cijele čokolade. I završiš čokoladom. I kao to je to. Tako molim. Tačno, kad bi seo na stolicu da te muči taj čovek, on bi ti stavio TV i 10 yes. sati smejanja Mime Karadžića. Tako je. I tako sigurno bi ti to uradio, ono, vrhunac. Sigurno, ja nemam drugo. Zli ljudi. Ali stvarno ti ljudi koji pojedu jednu kockicu čokolade i ostave, ja ne znam, oni mogu vladati svetom i mislim da su psihopati. Iskreno, majke, to je neko moje lično mišljenje. Pape? Imam i ja jedan ovaj mudri savjet. Ne verujte pekarki kad kaže da je pecivo uvek sveže, kasirki da nema sitno, ne verujte prodavačici da ti dobro stoji i šalteruši kad je nasmejana. Bravo. Eto, to su savjeti za život, ako se ovoga pridržavate, možda možete i čokoladu posle da uzmete samo jednu. Mogu da dodam nešto na tvoje. Ajde. I ne verujte ženi kad kaže jeste nakon što ste posle seksa pitali je li ti bilo lepo. E, ljudi, moramo da ispoštujemo neke stvari po zakonu, jel? Vreme za najnovije vesti. Kotor će biti jako, jako kratak. Slušate kratke reklame, a onda se vrlo brzo vraćaju Poša, Papi i Enes. Slušate Antidepresiju sve do šest. Doći će maj i to za, boga mi, nedelju dana, jel? Jeste, da. Eto, da, već za sljedeći petak je veliki petak. Ali jedva čekam. Znate koliko ja volim da farbam jaja? Stvarno? Da. Lepo. Dobro, da, sigurno još neko pomislio, ako ne, onda sam baš perverzan. Šta, Pape? Ništa. Ajde, skrnavi Uskrs. Da. Majko, da. Moja mila, ajde, iskrnavi ga. Užas, nećemo to da radimo. Pevat ćemo, verovatno, u maju, videla sam sneg u maju, da ćemo to da puštamo. Da. Tako a mi mislili šalila se Severina. Tako, ali ljudi, ja ne znam da ste primetili, ali od kako je Severina otpevala, videla sam sneg u maju, ja mislim da je dva ili tri puta padao sneg u maju. Tako da, Seve, dosta toga si ti onako nama pokazala šta sve možeš. Ok, danas je 23. april, za sve vas koji ste se kasnije uključili, pošto je danas Svetski dan knjige, mi smo nekako odlučili da se posvetimo kulturi i nekulturi u Srba, jer kako pričamo o kulturi, tu je i nekultura, je li tako? Da. I sad, šta je za vas nekultura? 011-3087-646, ajde vas čujemo, halo? Halo ko je? Miloš ovde. Miloše, ajde, šta je za tebe nekultura?
E, imam tri primjera. Dva da se nadovežem na prethodno, jeste jedan je u saobraćaju. Znači, jedan ono kada bukvalno vidimo autoškolu na pred ulice, svi trube, nešto ovo, ono, bukvalno njima, samo što billboard ne stoji na krov, ovaj, da je autoškola, nema tolerancije uopšte što se toga tiče. I to isto kada vidimo da, da je početnik iz nekog razloga mu svi trube, pošto lagano vozi. Da, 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 tako je, da. Onda drugi primjer jeste u supermarketima, znači ona tabu tema trudnice i žene sa decom. Znači, što se prave svi čorevi. To je da se najviše, znači ono stvarno ljudi, bukvalno žena uđe unutra sa detetom, što pre da uzme pelenu, maramice ili šta već, ono bukvalno ono red ispred nje, oni svi se prave ludim, onda neko kaže, alo, ajde pustite trudnicu, oni svi kao, uuu, znaš, gledaju svi strane, šta je, znaš, bukvalno ono sramota te dođe i da kažeš, a kamo li ono da dođeš trudnicu. E da, ali ta kultura za trudnice ima i više, ima i u autobusu, recimo naše koleginice se desilo, ovaj, ustale jednoj ženi, rekla je, jao, trudnice, izvolite, sedite, i ovo nije bila trudnica. A ovo je rekla, nisam trudna. Da, samo trenutak, molim vas, apropo toga, evo na Viber 069-308-7646, Vesna Mišić nam je poslala poruku, kaže, ugojila sam se i to kao za inat, pogotovo u stomaku, kad sedim to se baš vidi. I malo pre me neka baka sva onako preemotivno pitala, a jeste u drugom stanju? I ja šta ću, kažem, jesam. Bolje tako. Da, a treći primjer da ne bi zadržavao jeste nekultura što se tiče u dijalogu ili bilo sa kime u grupi kad se priča sa nekim ono uživo, jeste da što više danas gledamo u telefonu. Znači, ako pričamo s nekim ratom ili ono, gledamo se u oči, pričamo svi, a ne da čačkamo svi telefone, sjetilo se, primjer danas, bukvalno nas petor u kancelariji, svi kao čačkamo telefone, a ono, pričamo kao međusom, niko nitak, bukvalno jeste da se pogleda. Jeste to nekultura, bravo, majstore, hvala ti mnogo. Ajde, uživaj. Taj telefon uopšte nije ubačen u bonton. Bonton kad si pisao, to je totalno druga priča. Da, ne znamo s koje strane stola, s koje strane tanjira na stolu ide telefon. Kad je slava, gde ide? Neću da ispadem nekulturno da stavim, ne znam, s desne strane, on treba s leve. I šta kaže religija, šta kaže crkva? Jel isto i za Božić i za Uskrs i za slavu ili ima tu nekih... Jeste. Ne znam, ja taj bonton nisam čitala. Bonfon, ovo mi se sviđa. E, ali ima taj i modern taj bonton. Dobro. Duka nam je baš kad smo najavljivali antidepresiv pre par sati rekao ovde na Hit FM radiju, rekao šta je sa ljudima koji bacaju maske na pod. Znaš, kao prolaziš ulicom, kao ispadnati ili si je bacio i kao aj ćao. Mislim, stvarno na šta liči. 011-3087-646, halo, ko je? Dobar dan. Kako ste? Evo mi dobro, hvala na pitanju. Uvek, a vi? Pa evo i mi, mislim, ja. Lepo. E, a kažete vi nama kako se zovete, odakle ste i šta je za vas nekultura? Na vezi je Igor iz Pančeva. Dobro, Igore, šta je za tebe nekultura? Pa nekultura je kad si nekulturan, a kultura je kad si kulturan. Sve zavisi kako ko donese od kuće. Jasno, trebalo je da se vi javite kad smo imali ove mudrosti, ovaj malo pre. Ja ne znam, ja mislim da treba prekinemo emisiju. Za mene je velika nekultura, recimo kad dam, recimo neko je broj telefona sa kim želim da se čujem, i on pozove se skrivenog broja. To je tako... 2003. Da, nevjerovatno. Jeste, ali i to je neki vid nekulture i nepoštovanja. Pape? Kad smo već kod ovog bonfona... A što se tiče ovih maske, to za bacanje... Izvinite što pričam dok me prekidate. Da, da. Ništa, samo i... Ajde. Pa i to je neki vid nekulture, ali najnekulturnije je da se recimo kašlje, a ne stavi se ruka na usta ili kija. Fuj, da. Jasno, hvala vam najljepše, veliki pozdrav za Pančevo. Ajmo još jednog pa da napravimo kratku muzičku pauzu. 011-3087-646. Halo, ko je? E, čao, Bane. Bane, da te čujemo, šta je za tebe nekultura? Pa mislim da je jako nekulturno dame i tebe pitati za godine. Dame i mene pitati za godine. Ovo je zato što ja kao član, izvini, samo da objasnim ljudima koji ne znaju i stalno me prozivaju, pošto sam ja najstariji, da sam ja, kako vi to pape volite da kažete, da sam se ja družio s dinosaurusima, pa ne, da sam ja bio prisutan kad je Isus bio na zemlji i tako. Da, bio je Enes i Eva. Ja volim da kažem da je zapravo tvoj prvi Uskrs je i bio prvi Uskrs.
Prvi Uskrs, da, tačno, tačno. Jeste, jeste. Ja sam bio tu kad smo osmislili Uskrs. Ene si bojao jabuku. Yes. Hvala, pa ne. Ajde, uživaj, pa to. E, okej, ajde napravimo kratku samo pauzu. E, samo da pre toga ispoštujemo poruku koju nam stižu na Viber 069-3087-646. Kaže jedna Valentina, nekulturno je kada neko psuje na javnom mestu. Na javnom mestu. Na javnom mestu. Na ovom otmenom možu, na javnom mestu kad psuješ, to je baš loš. Tako je, Valentina, slažemo se. Darko kaže, ozbiljna nekultura ako vam se ikad desilo kad sedite u autobusu, prelistavate telefon, a osoba pored vas uporno gleda i posmatra šta tražite, pišete i ostalo. Da. Mnogo me je to nerviralo kad se vozi autobusom. Super ste, veliki pozdrav za sve. A pričala sam ja jednom kad sam bila u avionu, igrala igricu i lik iza mene se toliko uneo u moj telefon i prati i samo sam izvalila da čujem njega koji... Oh! Znaš, ono, iznervila se što sam pogrešila nivo i onda sam shvatila, okej. Okay. Nekulturno je kad tako brzo okreću te stranice u novinama, u autobusu ne stigneš da pročitaš ono, njihove novine. To je nekulturno. Ili kad smo kod telefona, znate šta još? Šta? Kada nekome hoćete da pokažete jednu fotku na telefonu, bravo, i date mu telefon u ruke, a on nastavi da lista levo ili desno. Druže, nemoj da listaš, znači pokazao sam ti jednu sliku, ako nastaviš da listaš, bit će ti jasno zašto ja... Bit će nam neprijatno. Tako da nema potrebe. Evo, neki momci su nam poslali sliku sa mora. Opa, dobro večer. Da, kaže, prvi primjer nekulture, kupati se u bazenu, imaš more iza sebe. Ne, ne, stvarno, jako vam je teško, momci, teško u životu. Nenad jedan kaže, pozdrav za najbolju ekipu, najveći pozdrav za Pošu, pozdrav iz Minhena. Pošu, dajte udamo, bre, tamo u Minhenu su bogati. Ajde, moja bratanica traži teču, kaže, može iz Nemačke. Okej, okay. E, jel možemo na muziku sad malo? Možemo, ja bih pustio sada teču. Od ove, kako se zove? Tijene Dapčević. Tijene Dapčević, da. Idemo na jednu pesmu za koju sam siguran da ste je zaboravili. Dobro. Emina Jaković peva. Pa, de nju da zaboravimo. Ovu pesmu si zaboravila. Ajde. 300%. Slušite ovo. Od kad niste čuli ovu pesmu? Ova stvar je sa Beovizije. Mislim da smo te godine na Euroviziju poslali Milana Stankovića. Da. Jel tako? Jel to da. Ta ekipa bila? Ljubice. Jeste, da. Bravo, bravo. Dobro, okej, okay, nastavljamo dalje. Hoćemo, malo se smijemo. Hoćemo. Uvek. Ajde, bilo bi lepo. Pape, šta radimo sada? Sada pričamo viceve. Da, ovaj, možete pozovete na 011-3087-646 da ispričate neke svoje viceve, da se malo nasmijemo u ovoj specijalnoj rubrici za smeh. Hoćemo mi po jedan da ispričamo. Ajde, ili imate neki vic? Pa imam uvek. Ajde, Pape. Poša, možeš molim te desni klik na papu? Ajde, ajde, refresh. Roka, dok ja se setim kako počinje. Bože me sačuvaj. Evo, moj je onako kratak i jadan. Vraća se muž sa posla i pita ženu. I pita ženu kao, ej, šta ima za večeru? I ona kao onako zavodljivo kreće, pa možda ja? On kaže, a ljubavi, znaš da sam režimu ne mogu masno da jedem. Užas. Jadna. Užas. Ovo je vic, u stvari ne znam da li je vic ili je priča iz papovog života. Kaže, dolazi sinko Ćalet i kaže, Ćale, smo nekada imali nekog ovako kao ja u familiji, ovako od 140 kila? Kaže, pa jesmo sine imali jednog ovedu. Jednog ovedu. I dalje imamo jednog ovedu. I da, sjetio sam se, šta peva pijena veverica kada izađe iz kafane? Pijena veverica? Jao, šta? Ulica rađa lešnike. Dobar je. Slatko je. Znate vi neki vic? 011-3087-646. Ajde malo da se nasmejemo. Halo. Halo. Halo, ko je? Dobro veče. Dobro veče. Dobar dan. Lako dobro noć. Dobro dan, Emine. Dobro jutro, pa da pređemo na vic. Dobro veče. Ajde. Samo stiše i radio, molim te. Jutro isti đavo. Dolazi narkoman na petanje. I ispadne mu... A ko dolazi, izvine? I kaže, imaš tri želje. A narkoman dolazi, okej. Šta kažete? Da, narkoman dolazi na petanje i... Da, dolazi narkoman na petanje i kaže, ispadne mu zlatna ribica i kaže, možda mogu da ti ispunim tri želje. I kaže, on najprva kao, aj nacrtanem po jednu. I on kao, pa stvarno hoćeš to, iskoristiš jedno od tri želje, tako. Kaže, aj može, daj nacrtanem po jednu. I oni su šibnu tu jednu i kao, daj drugu želju, posle pola sata. Kaže, on aj nacrta još jednu. I on kao, stvarno, brate, hoćeš da ti ispunim tu želju. Kaže, aj, dobro, nema veze. Ispuni ona njemu drugu, i evo, treća želja. Aj nacrta još jednu. Evo, kako su tako lud. Rekao, ajde, iscrta će ti tu i to je to. I povuku oni to. I posle 45 minuta dolazi njemu zlatna ribica.
Evo ćeš, gledajte, četvrtu želju. Ma daj još, Bojan. Znate kad je Putin ulovio zlatnu ribicu? Dobro. Ja znate to? Ne. I uzme onako zlatnu ribicu Putin i ulovi i kako krenem da je baci nazad i ribica se okreće kao, a tri želje. I Putin je pogledao kao, aj, reci šta hoćeš. Reci šta hoćeš, tako, reci šta treba. 011-3087-646, sledi čujem još par vicova. Ko zna neki dobar vic? Halo? Halo. Halo, ko je? Đorđe, Subotica ponovo. Đorđe, aj na samo skini sa speakerfona, molim te. E, nisam speakerfona. Pa jako te loše čujemo, ko da jesmo. Ajde. Dobro, učimo. Mi se gore plivaju po moru i sad mama i kola kaže, ja vidiš onog tamo čovjeka. Idemo sad na 100 metara pa ćemo da izranimo. Pa ćemo opet da zaranimo i tako ćemo jedna 3-4 puta da ga uplašimo. Mnogo loše te čujemo, ništa te nismo razumeli. Čekaj samo sekund, dakle, beba, majka Ajkula uči bebu Ajkulu kako se roni i kaže u jednom momentu vidiš onog čovjeka tamo, e sad ćemo da izranimo, da zaranimo, da izranimo, da zaranimo i kao da uplašimo onog čovjeka. I? Da. Translate. I? I onda kaže mama Ajkula na kraju kad dođe do 20 metara za čoveka, kaže onda otvoriš usta da vidi koliko zuba imaš. Kaže onda samo spustiš kod nje i skloniš se. I onda kaže dođeš mu sa leđa i pojedeš ga. Kaže beba Ajkula, kaže mama, ali zašto baš toliko puta idemo oko njega? Pa kaže, onda će mu biti prazna crijeva. Joj, bit će mu prazna crijeva, da, ako ja ide često Ajkula. Ja čekam da je Nespre priča pa da se kaže, smije. Kaže, mama, da. Ispriča, pričat ćemo drugi put. Hvala ti mnogo, 011-3-087-646, okej. Okay. Jel imate vi još neki? Što se ja ne. Jesi ti to coknula upravo, okej. Okay. Ajde da vidim, jel imate vi? Halo? Halo? Halo, ko je? E, reci, Šabane. Ovo nije naša teritorija, ovdje moraš da objasniš foru. Da, dobro, nema veze, da priča vidim. Ajde. Ide otac sa sinom ulicom i prođe neka ženska i otac kaže, oh, kakva pip. Dobro. Šta? Kaže, šta, tata? Ma, kaže, ništa, sine, ptica je. Kaže, tata, može ptica da ima malu decu? Kaže, može. Pa kako se zovu njena deca? Kaže, ptići. Tata, jel mogu ptići da imaju malu decu? Kaže, mogu sine. Pa kako se zove njihova deca? Kaže, ptićić. Tata, jel mogu ptićić da imaju malu decu? Dobro. Pip, rekao sam pip. Tako, pusti me, da mi smaniš, okej. Da, da, hvala ti, hvala, Serđo, 011-3087-646, pukla je veza, kaže, da, ovo je živa istina, kaže, danas sam nacrtao brkove i otišao sam tako na posao. Dobro. Žene sa nacrtanim obrvama su mi rekle da nisam normalan. Molim lepo. 011-3087-646, još jedan pa da završamo. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Vi ste? Poša, papi, Enes, ovde Hit FM radio, antidepresiv, dok ste se setili kako se zovete, Dejan, okej. Okay. Dejane, da čujemo neki brzi vic. Dejane, molim vas, stišajte radio, slušajte nas u slušalici. Pošto na radiju malo kasni zvuk, jel? Dejane? Evo, sad se čujemo super, ajmo vic. Pa ništa, otac mačak hoće da nauči sina o seksualnom vaspitanju. Dobro. I ptica zime, minus 20 stepeni, znači izaći oni napolje i sad prolazi vreme, prođe pola sata, prođe sat vremena, ništa se ne dešava, prođe dva sata, ništa, ono, mačak se smrzo mali, pita tatu, tata, a možemo neki put, drugi put da dođe od me uči seksualno obrazovanje. Nismo čuli to, jel možemo da dođemo drugi put? Pa kao, izaći nigde, nema mačke, nema nigde nikoga i on kao kaže tati, kao tata, možemo neki drugi put da dođemo, da ne budem bugaran, da ne učiš seksu, kao. Aha, tjela. Zato što se smrzo, da. Hvala ti, druže, mnogo. E, vreme je da kucamo na vrata zaboravljenih Hit FM hitova, jel možemo tako da kažemo? Što zaboravljenih? Pa boga mi, odavno nismo čuli ovu stvar, a? Da, ali se ne zaboravljava, da. Jeste, da. Malo pre Mina Jaković sa Beovizije nije prošla za Euroviziju, te godine je prošao Milan Stanković, ali je zato prošla 91. čini mi se Baby Doll sa ovom pesmom. Baby
tebi je rastorimo. To je nevjerovatno, kad kažete Evrovizija srpska, imamo par pesama u glavi, Lane moje, jel tako, Molitva od Marije Šerifović i Baby Doll Brazil. Yes. Znate da je Baby Doll bila predzadnja te godine? Predzadnja? Kako nefer. Da, bukvalno Srbija je bila ne. Pa zato što Brazil nije na Evroviziji, inače bi... Jes, inače bi oni glasali. Tako je, da. Ok, slušamo Baby Doll, a onda nastavljamo da pričamo o kulturi i nekulturi Srba u sklopu antidepresiva, sve do šest. Nekako smo i mi muškarci zvali Marina Perverzić. Perverzić? Majke mi baš je izazivala onako... Izazivala je. Lepe misli. Ok, pre nego što nastavimo dalje, vi znate da na Hit FM radiju imamo i našeg kolegu Kotura. To je jedini čovjek koji otvoreno govori da laže u nekim vestima, je li tako? Tačno, bar priznaje. Tako je, ne u onim vestima koje slušate 5 minuta pre svih, to da. Onako kako treba, ali ima i naše antidepresivne vesti koje se emituju svakog petka i tu Kotur malo slaže. Da. I to je ok. Priča o stvarima koje se nisu desile. Tako je, da. Koje se nisu desile, zato se njegova rubrika i zove. E, slušaj ovo, juče umrla ja. Znaš šta mi je ovo uradila? E, brate, znaš ona nevina starleta o kojoj sam ti pričao pre neki dan? I ništa, ono kad sam rekao od ponedeljka ostavljam cigare i, brate, šta mi sam ih ostavio? Nevina starleta, pa kako mi niko ne veruje? E, nije to ništa, verujte mi. Slušajte šta se još nije desilo. Vesti, antidepresiva, nije se desilo. Pripadnici pokreta Marihuana Srbije okupit će se večeras ispred Skupštine povodom promocije kampanje Ne mešaj droge uz piće, alkohol je zlo. Odeljenje za visokotehnološki kriminal nakon višegodišnjeg rada na slučaju uspelo je da uđe u profil porno zvezde Mace Diskrecije, razbivši njenu komplikovanu šifru Maca 1234. I šokantna vest za kraj. Starleta Mimi Oro jutros je pronađena u svom stanu, potpuno pristojno obučena. Ljubav, vrati mi, aha! E, dobro, hvala Koturu. Ovo za ovu tešku šifru Maca 1234 mi je najjače. Ja ne mogu da veram da je Mimi Oro... Da je pronađena jutros u svom stanu obučena. Obučena. Generalno obučena tačka, dovoljno šokantno. Tako je, da. Ok, slušali ste izmišljene vesti, moramo da naglasimo, pošto ima razni bukvalista, pa da ne pomisli da je Kotor bio ozbiljan. Hoćemo da nastavimo s ovim i da preslušamo stare hitove. Hoćemo, da. Da, Moby Dick, harali su 90-ih. Što su radili? Harali su, bukvalno. Okay. E, ali ovo je već iz vremena kad je Ana Stanić izašla iz grupe, čini mi se. Aha, da. Da, ovdje je već Aleksandra bila. Ok, slušajte Moby Dick i Vrati mi ljubav. Moby Dick-e. Isti si. Da, e, zeznu sam se, ovdje je bila Ana Stanić, čini mi se. Jeste. Da, pogrešili sam. Nemojte zameriti. Ok, 011-3087-646 ponovo radi. Zašto? Pošto nastavljamo da pričamo o čemu? Pričamo o kulturi, odnosno nekulturi. Šta je to sve za vas onako šokantno i nekulturno što doživljavate na dnevnom nivou? Po čemu smo možda mi specifični ili, ne daj Bože... što svi kao radimo, kao narod. Da. Kultura, odnosno nekultura u nas Srba. 011-3087-646, javite nam neke vaše primere. Šta vam je prvo kada kažete nekultura, šta vam prvo pade na pamet? E, što je najgore, meni stvarno padaju na pamet neke stvarno nerealne stvari. Sad očekuješ ono, ne znam, to pljuvanje po ulici i tako dalje, čačkanje nosa na semaforu, iako realno to radimo svi, brate, realno radimo svi. E, to čačkanje nosa mi je trebalo, to svi radimo kad tad. Ba, naravno. Ali najnekulturniji i kao da se ponose time što sa nosem rade fudbaleri. Oni na sred utakmice, ono, uzmu i ovdje sve leti. Čekaj, samo da objasnimo, pošto radimo na radiju. Jednim palcem zatvore i jedan kaži prsti, onako i sve snage dunu da to izleti, onda ovaj padne i ovaj padne i kotrlja se i gremo faul. Pa naravno da je faul, druže, kad je dole baka slina. Druže, proklizao si, što je očekivano. Pošav. Meni je također nekultura. Znate li one situacije kada napolju baš pada kiša i neko dođe kod vas kući? Dobro. I nema ono ko je da se izujem, nego onako buven ulazi u... To je strašno. Da, na tepih i
ne znam, ja onda ne mogu se fokusiram na razgovor, nego samo kažem, papuče sam ti izvadila tamo. Bukvalno ono idi izuj ono se, ponudi tako se sam, molim te. Jesi razmišljala možda da je ceo dan u autobusu i da je ceo dan u tim batikama i da mu možda baš smrde noge? Pa brate, kupi, imaš u apoteci, onaj kao prah. Mislim, ne smem sad ti kažem, reću ti van programa da ne reklamiram, da, ali samo traži prah za noge. Preživela bih od smrada, još niko nije umro. Nisi ti bila tu kad se papi izuo. Da, dakle, nemoj da govoriš, preživeću. Poša, igrom slučaje, ja nažalost znam, tako da ne ovaj, pitaj kako to, znam. Ne pitaj kako znam. Išao je ono na reinkarnaciju. 011-3087-646. Halo. Ćao. Ćao, ko je? Aleksandar ovde. Aleksandre, ajmo, čuo si, pričamo o kulturi i nekulturi u Srba. Čuo sam. Evo, ako, ja izvini, ili smo ti na speakerfonu? Ne, na slušali. Aj, molim te, nešto uradi, pošto te jako loše čujemo. Aha, sekunda se. Ajde, važnije problem, sačekat ćemo. Molim, sačekajte. Prvi slobodan slušalac će se uskoro javiti. Nije problem da je cela Srbija sad stoji, čeka da ti izvadiš te slušalice. Sad je sve okej, sad te čujemo dobro. Šta je, dakle, za tebe nekultura? Za mene je kultura kad, na primjer, ja radim u ugostiteljstvu. Dobro. I kad neko uđe i sa vrata, on kaže šta treba, bez, dobar dan, i ovi da, tako nešto. Moram da te pitam nešto, radiš kao konobar? Ne. Nego? Pizzerija. A pizzerija, aha, znaš zašto? Da. Zato što sam, mene jako nervira, evo iskreno vam kažem, kad sedim u kafiću ili restoranu, mislim, okej, okay, dođeš i kao konobar, ne znaš mu ime, ali ja uvek zovem ono, e, izvini, izvini, da, izvini, ja, ali kad se neko okrene i kaže, alo, da. Ej, ja bi te ljude, majke mi, meni je, u glavu. Ali bukvalno, brate, prvo jako je ružno da čoveka zoveš sa alo, da, znači nema potrebe apsolutno za time, šta je to još u ugostiteljstvu što radimo mi gosti, što je nekulturno? A gledaj, oni, on... pa nekulturno je isto da priča telefonom i sa mnom u isto vreme. Da. I onda ja pitam nešto od priloga, on to priča sa mnom, to telefonom, i onda kao, pa podrazumeva se, ili on, ništa se ne podrazumeva. Da, izvini, a ti moraš da stojiš i da čekaš dok on završi razgovor, kao da si njegov lični konobar, ono, da, samo za njega radiš. Da. Jel pljuneš nekad u kafu? Ne. A u picu, pošto radi u pici? Nikad. Ne, nisi nikad pljunuo u picu? Nisam. Moraš da počneš da pljuš. Papa, jesi ti neka pljuna u picu? Jesam, kako nisi. Dobro, jasno. Hvala ti, ugostitelju, mnogo. Hvala. Mislim, ali to je stvarno, ti realno nekad i ne znaš. Nema ništa slađe, nema ništa slađe da nego da pljuneš u picu. Jasno. 011, to je odvratno, papa, što si rekao. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Tijana je ovde. Tijana, poštovanje, ovde Poša, papi Enes. Kaži nam, šta je za tebe nekultura? E, za mene nekultura, sad ne znam da li neko pre mene to pomenuo, ako ste pričali. Nema veze. Ali kada se šetam pored zgrade, izvedem decu i neko mi nešto baci na glavu. Jao, bravo. Staklo. To smo zaboravili, bravo. Čak mi se desilo da jednom bace staklo, tako Jožeš. Da. Ove, bez ezanja, majke. Kakav ti to komšiluk imaš, gde živiš ti? Zemlji? Ja ne znam, živim na Konjarniku, evo. Sad i vi ste zgrada i pričam s vama. Ja sam tamo malo ali dalje. Ali sam u kolima, pa ako neko nešto baci, bezbedna sam. Ja sam malo dalje od tebe, ja sam tamo blizu okretnice 18. početak, tamo Cvetanova ćuprije i moj komšiluk je recimo jeziv. Da. Znači, kad god ono najnormalnije šetam go po stanu i otvorim širom prozor i stojim tako na terasi, svi se deru, fuj, užas, zvaću policiju. Ne, ja to kad radim kod mene ćute. Da je vidiš, zato što si žensko i nisi gadna kao ja. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Dušice, ćao. Ali nekultura je. Da, moji se ne bune. Moj komšiluk je top. Da, možda zato što i ti nisi dlakava kao ja. Mogu se... Pa možda, ali mislim da je do njih. U njima je problem. Ma tako je, to stoka. Ja ti kažu ono kao kakvih ima, moj komšiluk je dobar. Ja sam onaj kakvih ima. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Miloš Vrnjačka Banja, kako ste? Dobar dan, Miloš Vrnjačka Banja. Ovde Enes, Poša i Papa Beograd. Kako ste? Pa nije loše. Evo, baš sam razmišljam, slušam vaše emisije da sam posla. Pričam na Bluetooth slušalicu, samo odmah da naglasim. Dobro, ali lepo se čujemo. Imam tri kratke stvari. Prva stvar, supermarketi. Znaš, ono, izvodiš sve iz kola, da gurneš, onako kolite, nema veze. Da. Da li će neko da grebe škola, da li će se neko... Bravo. Jest, bravo. Na parking. Da, skupi, uopšte. Da, zato bio je onaj sistem koji u Evropi, ono, ubaciš euro, pa onda kolice. Tako je, bravo. Da, ubaciš kolica, onda euro. Znaš, tako je. Da. Onda druga stvar, isti ti ljudi u tim marketima ili po gradu, kad se parkiraju na
mesta za invalide, razumeš, koji da. Je onako... Strašno, da ali parkiru. Stvarno strašno, da. I, to, i onda pitaš ga onako, čekaj, stao si, ne znaš kao, ti pomognem da izađem, da izađeš iz škole, vidim da si invalid. Da, ne, nisam, pa onda se skloni, dakle. Bukvalno. Pa samo 5 minuta, znaš. Strašno, da. Znaš, ceo dan je tu. I ono, treća stvar, znači, to mi je najjača, znači, pešaci na ulicama, koji prelaze pešački, nisu gledaju levo, desno, gledaju telefon, tako je. Selfie, nema veze što je crveno, znači, to mi je onako svakodnevnica. Slažem se, da. Hvala ti, dao si dosta dobri primjera, hvala ti mnogo. Pa ništa, živi bili ljudi, ću... Takođe, takođe, čujemo se 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Ivan je ovdje, Ivan je pozvao, vozač po profesiji. Vozač po profesiji, zdravo Ivane. Tako je, da. Htio sam da kažem da mi je jako nekulturno, to obzirom da se bavim tim poslom. Da. Svaki dan imam po 10-15 istovara, vozim celu Srbiju. Mm-hmm. Makete male, znači ne ono tipa nekih velikih, da i sad ne imenujem. Ovaj, kad god uđem u neki lokal i kad god kažem, u većini slučajeva tačnije, kad god kažem dobar dan, nema povratne informacije dobar dan. Zašto se to dešava? Nikada, znači, a kad izlazim, kad kažem doviđenja, prijatno, opet šute, kao da sam pored turskog groblja. Jel njima majke nisu rekli, ono, kako se kaže, pa kako ćeš, kako se kaže? Kako ti tekela, stesnite focu, kako se kaže? Kako se kaže, to je moralo da prođe. Ukvalno je tako, to je nešto što mi iritira svakog dana. E, izvini, ja moram te prekine, meni su brenikih nelju dana, nebitno, neka rodbina mi je došla od preko i u zgradi su ovde jednoj na Karaburmi i sad kao prolazi komšija i sad tetka moja gleda kao čeka da mu se javi, ako se ne poznaju, ali kao komšije su tu, to su, znaš. Kaže, sine, ali ti veruješ da ovde niko ne kaže dobar dan? Užas. Ja kao verujem, ali to je stvarno osnovna kultura da prođeš pored nekog komšije kao dobar dan. Mislim, naravno nećeš da uđeš u prevoz, u bus i kao svima dobar dan, ali u zgradi, aman. Da, ili što se muškarci često žale kada devojkama, eto, iz ljubaznosti otvore vrata, iako je ne poznaju, stvarno reda se okreneš i kažeš hvala. Jeste. Kao, a devojke danas naložne, sad ono misli, ti je muvaš zato što si otvori vrata i kao, znaš, ono nafureno prođem. Da, e, ali to su te ribe... odgovori da ima i deška. Da, tako je, to su te ribe koje kao, a ti meni treba da kažeš hvala što si mi zapalio cigaru. Bukvalno, da. Ti treba da se skloniš iz mog života. Druže, hvala ti mnogo. Ništa, ajde, uživaj, ćao. Ali možda i ne treba uvek reći dobar dan. Ja sam jednom ovoj komši rekao usput onako dobar dan u zgradi, a on besan, kaže, kakav crni dan bre, kakav dobar dan bre, zagoreo ručak babi, zamolio da se zapali kuhinja, dobio sam račun za struju neverovatan, za ono, ne znam, kaznu i ostalo je kao. A znaš što mi se na poslu desilo? Nije dobar dan. Izvini što sam ti se ikad obratio. Nije dobar dan. 011-3087-646, halo. Ćao, Miloš ovde. Miloše, Poša Papi Enes ovde, ajmo da te čujemo. Šta je za tebe nekultura? Za mene je posebna nekultura. Znači, znate onu grupu ljudi, oni teški slučajevi kada dve osobe pričaju i sada kada pričaju tako da ih drugi čuju. Aha. I onda nepozvani se pojavljuju odjedan put u razgovor i niko ih nije ni zvao, a onda su oni jednostavno tu. To su baš onako teški slučajevi. Dobro, slažem se u potpunosti. Kao nije da sam prisluškivao, znači, ali samo ti kažem kao... Da. Pa ne, znači ono, isto u gostiteljstvu, dva stola, znači kada pričaju, dobacuju jednom sto drugom stolu nešto. Da, jasno. To je isto teški slučaj. Ili generalno kada neko pored tebe priča telefonom toliko glasno da ti ne čuješ svoje misli. Ne zanima me tvoj razgovor, ono, udalji se osobo. Jeste, da. Ili ima još jedna nova, kad to sam provalio do zadnje vreme, veliki broj ljudi radi, ne znam zašto. Sedi u kafiću ili restoranu i tako dalje i sagovornika stavi na speakerfon da mi svi moramo da slušamo šta ti... ali ne znam, to bi možda sa nama kao sa naćim trebalo da se poradi. Pa nije to samo kod nas, druže, to u celom svetu, tako, verite meni na reč. Hvala to. Tebi mnogo, ba to. Prijatno. Ajde, uživaj, ćao, ajmo još jedan, pa idemo na pauzu, halo. Halo. Da, još jedan, pa da završavamo lagano. Halo, ko je? Halo, Milan iz Banja Luke, ovde. Ja, veliki Banja pozdrav Luke. Za Banja Luku. Da, evo, vazite, po Srbiji, pa sluša radio. E, sad sam se javio da kažem da sam ja pljunuo u picu. Ok. Veliki pozdrav za Banja Luku, zaista. Pa to je nekulturno. Da, ok, dakle nekulturno je i psovati na radiju, ali i ti pljuvati generalno. Tako je, ja bih da ovde stanem, ali može? Što?
Da. Možda se javi još neko iz Banja Luke. Da. Ove, dobro, pošao, ćeš nešto poručiš čoveku? Pa ne, žalim se, mislim, sad čeme, Bože, baš nekulturno s jehove strane. Nego ali Poša koja je crkla smekorna je stvarno, ovo je užas. Obožavam te. Ok, ljudi, nadam se da smo vam ulepšali ovo popodne i da je malo onako da je onako bilo antidepresivno. Poša, Papi i Enes bili sa vama. Hoćemo nešto za kraj. Poša, ti ideš sad na Zlatibor, mnogo te mrzim. Ili u Banja Luku, ovi ljudi su to. Toliko, Pape. Ma nema šta, izgleda da je nekulturno pljuvati. Definitivno, definitivno. Evo, ja ću za kraj da vas pozdravim jednom pesmom koja je onako potpuno pozitivna, da vas ostavim u nekom dobrom raspoloženju, a? Tako je, ali ne COVID pozitivno. Bože, daleko bilo, da. Jeste, želimo da budete HIV i COVID negativni, sve ostalo neka bude pozitivno i čujemo se sljedećeg petka od 4 do 6. Ćao!